Evo ja ustajem u 5 sati, evo ovdje ima robe, vidite, da ne kažete kako sam ja bio lenj, vidiš koliko sam robe iznao, niko nije došao da radi, prvo ja moram da iznesem robu, pa onda ovi, oni prodaju posle tu robu. Nema tu. Ako ja ne iznesem robu, oni nemaju šta da prodaju i onda to je lanac. Lanac iskrene. Viš ti koliko tu ima. Viš ti. I pečenice, viš ti. A viš ti koliko kutija ova planina 39,1. 39,1. Ali, ali. Evo, evo. Ček. Evo. 39,1. Ako ja lažem, ne laže rog. Pomoz Bog, junaci! Bog ti pomogao! Jedite, žene i muškarci, ove kobasice i spržite ovaj, i u tiganj držite. ovo je jutarnji snimak sa Boka 44, onaj mnogo je rano ujutro, još nije ni svanulo. Nije ni svanulo? Ali, ali...